Dame i gospodo, dragi prijatelji, braćo i sestre, drugarice i drugovi, uvaženo biračko tijelo. Gledate opet ovu situaciju. Krenut ćemo od opcijeka pojedinačnom, od jednostavnog ka složenog i Bog zna ko će nas to odvesti. Ali ajde da ovaj put krenemo malo od vanjske politike, odnosno od Srbije i njene vanjske politike. Čini se da se sam Tomislava Nikolića polako ostvaruje, Srbija izgleda kao ruska gubernija. Uzmemo primjer terorističkog napada u Moskvi, koji je za svaku osudu i mi ga osuđujemo. I koliko znam, Savjet za nacionalnu bezbednost je bio sazvan za manje od nekih 12 sati otprilike. Izašao je poslije toga i Ivica Dačić i onda smo odahnuli jer nam je rekao da nismo u opasnosti. Kako objasniti bio koja ide u crnim onim vulinovkama, nose heklere, slikaju se sa prstom na obaraču, kako objasniti žandarmeriju koja je bila na ulicama, kako objasniti policiju sa psima. Dakle, da li možda ipak tu nešto postoje? Je li Dačić nas je umirio, rekao da eto kao nismo u opasnosti, ali policija je tu. I onda čovjek mora da se zapita kako je moguće. Je li da je taj Savjet za nacionalnu bezbednost bio za 12 sati, a recimo kad je bila Banjska, kada se ova zemlja našla u prilično kriznom trenutku, kada su reagirali svi koji su trebali da reagiraju, evo da je taj Savjet za nacionalnu bezbednost održan u utorak, iako se Banjska, dakle, tri dana kasnije, nakon događaja u Banjskoj, Banjska je bila u nedelju, a ovaj Savjet za nacionalnu bezbednost u utorak. Dakle, da li mi više brinemo za bezbednost u Rusiji ili za bezbednost u Srbiji? Da li ovaj futbolska utakmica između Zvezde i Zenita, sve sa onim znakovima V, šta nam to govori? Za koga zapravo navijamo? Da li za Zvezdu? Neki ovdje ne mogu da navijaju za Zvezdu, ni u ludilu. Da li to znači da oni navijaju za Zenit? Neki me brko gledaju, ali to je tako, šta da radimo? Da li to zapravo znači ili je zapravo u pitanju neki stvarni zaokret politike Srbije? Jel, do juče smo tvrdili da hoćemo u Evropsku uniju, danas tvrdimo da ćemo izaći iz Savjeta Evrope. Slobo, izvoli. Srpska spoljna politika je dosegla zenit, jel bismo mogli tako to da kažemo? Da zapali V ovdje. Ne V, nego Zrbi, budi pravi Zrbin. Dakle, u zenitu smo sada ove spoljne politike i sada naravno da je mnogo nedoumica izazvala ta reakcija srpskih vlasti da na beogradske ulice kao izvede neko obezbeđenje zbog stvari koje su se dogodile u Moskvi, koje su naravno užasne. Vidjet ćemo do kraja, ćemo možda saznati detalje kako je sve to organizovano i ko je to sve izveo. Ali je zaista to ljude malo zbunilo, mada naši ljudi vole da vide uniformu, kako nama kažu, dakle mi volimo našu vojsku, to su sve naši ljudi. I sada je ostalo zaista nejasno da li je to tada, tog dana, dakle u ponedeljak, urađeno zbog utakmice koja je bila igrana u ponedeljak uveče između Zvezde i Zenita na stadionu Crvene zvezde, ili je postojao neki dublji razlog. Ja bih recimo mogao da zamislim da je razlog da su oni hteli da vide možda, to mi izgleda možda kao neka ona vežba svih tih jedinica, kao ajde da vidimo kako da postupamo u nekoj vanrednoj situaciji, jer nisam siguran da bi sama ta utakmica mogla da izazove bilo kakav nemir. To smo u ostalom i videli sa onih snimaka iz prenosa, to je bilo jedno narodno veselje, Vučić je skupio 40.000 ljudi koji su slavili Rusiju, slavili su ljubav Srbije i Rusije, ti navijači Zvezde su poslali tu sliku u svet tom velikom bakljadom u obliku latiničnog slova Z. Ja nisam posle toga čuo Vučića da objašnjava taj događaj, videli smo da je on bio tamo na tom stadionu. Da li je on morao da vraća neke dugove Rusima, o čemu se tu radi, ne znam. Prošli put smo pominjali tu rusku agenturu koja ovde vršlja po Srbiji, pa si ti imao skepse prema tome. Ja mislim da to je vrlo ozbiljna stvar koju ovde Rusi rade, kao i u drugim regijama gde imaju svoj interes, a njihov interes je sada da pale vatru gde god mogu. Mi to vidimo da su pokušavali u posljednje dve godine na nekoliko mesta u ovoj Africi. Oni imaju naravno svoju zonu interesa,
na krajnjem istoku Evrope, u ovim državama gore ove tri republike, Baltičke republike, i naravno Balkan je uvek bila zona ruskog uticaja, tako da mogu da zamislim tu situaciju da ni Vučić do kraja ne zna šta misli Moskva i kakvi su njeni planovi, i da do kraja ni on ne zna u stvari ko tu šta radi i u tom srpskom bezbednosnom korpusu. Željko? Ja mislim da ta, kako kažu, koreografija na Marakani je jasno pokazala gde smo i šta smo, kako je naše društvo. Izvini, samo jedno put pitanje, mislim se to slovo da pomere. Jesi ti kad čuo za utakmicu gdje se navijači dovoze autobusima? Prijateljsku utakmicu, je to ne navijači ovi pravi, nego ljudi koji inače tako, kao što ih SNS dovodi na mitinge. Pa to je očigledno primenjeno sad. U subotu je bila utakmica, jeli, na stadionu Rajko Mitić, jeli, Zvezde i Zemlje. Da, u subotu. Petak se desio taj teroristički akt u Moskvi, koji je pokazao koliko i te jake Putinove službe su slabe u suštini, da su, eto, kogoda ih je organizovao, ti ljudi su došli do centra Moskve naoružani, upali i poubijali preko stotinu ljudi. A ovo, se vraćam, dan posle toga u Srbiji se manifestovala, a slavila se kao ljubav prema Rusiji. Danica Crnogorčević je otpevala dve pesme, jednu rusku partizansku, Jelika Ćušu, ali više zbog toga da bi bio slavljen taj više cevni raketni lanser, nego zbog bratske ljubavi, a to isto govori da je tamo slavljena i smrt Ukrajinaca na tom stadionu sa tim nekim slikom nekog ruskog jezivog specijalca, i ta bakljada sa slovom Z je onako pokazala gde smo mi i šta smo i šta radi već pomenuta agentura ovde koja očigledno vlada dubokom državom, ali i onom nad državom. Tako da, meni je to sve strašno. Ovo u Moskvi je naravno strahota. Vodi se jedan strašan rat i Putin pokušava da taj rat se ne oseti u Rusiji. Što se kaže, pravi se gluvi slep i slepi na to što se dešava u Ukrajini, nazivaju to specijalnom vojnom operacijom. Ovo je sad isto tim građanima Rusije pokazatelj da ne može se tako izvući iz rata i gledati svoja posla dok se na 1000 km dešavaju svakodnevne smrti. I sada je smrt došla i u Moskvu, nažalost, i ne znam šta će iz svega toga izroditi. Naš predsednik kaže da će biti treći svjetski rat, opet nas je utišio sa svojim Biće više mrtvih nego u drugom svjetskom. Da. Možda i prvo zajedno. Ti si onako primio izlaganje kraju, pa ćeš kasnije nastaviti. Da, mogu ja. Da, možeš. Pa sad kad pričam o toj agenturi, dakle, niko, ja ne sumnjam da agenti postoje. Postoji raznih vrsta agenata, postoji oni agenti, što bi se nekad reklo, agenti uticaja. Ali ako je državna politika suprotna, ako je državna politika drugačija, to obično agenture mogu da izazovu određene incidente, mogu da izazovu i neke manje političke potrese, ali mi nemamo taj slučaj. Imamo jedan potpuno drugi slučaj. Imamo jednu nerusofiliju, jer ovdje plaši se da ljudi vrlo malo znaju o Rusiji. Kad ih pitate za ruske književnike, oni će vam reći Dostojevski, Čehov, Tolstoj, dakle, to su ljudi iz 19. stoljeća, niko ne zna kakva je recentna ruska literatura, slabo i gledaju filmove ruske, mada ima i dobrih filmova. Dakle, postoje jedna kultura koja je tamo dosta važna, da nema Bikovića, ništa tome ne bi niko znao. Ali ja se plašim jednog drugog, a to je ta jedna autokratska fascinacija Putinom. Dakle, radikali su od uvijek bili fascinirani Rusijom, njima je bio Boris Jelcin, niko i ništa, izdajnik čovjek koji je rasturio Rusiju, u koga su se uzdali, pa u Žirinovskog. Dakle, njima je Žirinovski bio neko ko je, a onda dolazi Putin, koji je kao i Vučić omnipotentan, sve zna, sve može, tako dalje, i meni Rusija sa onim svojim uređenjem, gdje je gotovo slobodna štampa više nema,
ja sam razgovarao sa ljudima koji su bili iz nezavisne gazete, koji su se razbježali po cijelom svijetu, ajde nešto rade i tako dalje, oni su opravdano bili zabrinuti za bezbednost. Čovjek koji je dobio Nobelovu nagradu za mir je nalazio na vratima od stana odsečene svinjske glave i druge grozne stvari. Dakle, ljudi koji idu u zatvor zato što kažu da se u Ukrajini vodi rat, a ne specijalne operacije, također se privode, također se hapse. Ja mislim da ovdje postoji jedna ta fascinacija upravo takvom jednom politikom. Dakle, da li tu neka agentura može da nešto olakša? Može, naravno. Uvijek je dobro kad postoje, ali kad postoje bratske službe koje mijenjaju informacije, kao što se Vulin hvali da mijenjaju informacije, kao što Ana Brnabić zahvaljuje ruskim službama koje su sprečile državni udar, ne znam, razbili dva prozora na Skupštini grada, to postoje. Ali čini se da je nešto što mene više plaši jeste upravo kopiranje tog ruskog modela. Dakle, kopiranje ruskog modela na Srbiji, odustajanje od evropskih integracija, izigravanje tobože neke nesvrstanosti ili neutralnosti ili kako god hoćeš, a zapravo ti vidiš da ono što se dešava u Moskvi se primjenjuje u Srbiji. Željko, ti makar znaš to, koji su pritisci na novinar. Iako ja ne grešim, to raste iz godine u godinu, iz mjeseca u mjesec. Sve više etiketiranje, sve više pretnji. Svako ko sad ne zavija u čopor, odjedno postaje neki antisrbin. Da, ali ono, recimo, izvini što sam ja hteo da kažem, meni izgleda da Vučić nije do kraja siguran ko šta tu radi u tom našem bezbednostnom sistemu. I da mu to sad pravi problem. I sad ću to da ilustrujem. Dakle, mi smo imali pre nekoliko meseci situaciju da je ovaj Aleksandar Vulin smenjen, barem formalno, sa mesta prvog čoveka Bezbednostno-informativne agencije. Dakle, Aleksandar Vulin koji je, rekao bih, osvedočeni agent FSB-a. On je odlikovani agent FSB-a, dakle, to je... čak nije ni tajna, nije ni otkriće, to je sve javno objavljeno, on se time hvali, ponosi i tako dalje. Ako je vođa, znači, te agencije, kakav god on bio i da li on imao neki dubinski uticaj tamo ili ne, ako je on bio agent FSB-a, pa ja stvarno mogu da zamislim da se razne stvari dešavaju, da razni ljudi rade i u toj, dakle, agenciji, kao i one dve agencije koje su pod vojnom, pod Ministarstvom odbrane, dakle Vojno-obaveštajna i Vojno-bezbednostna agencija, koje su se i ranije ponosile time, još dok ih je Krga vodio, da su oni vezani, dakle, 60, 70, 80 godina za KGB i za ovaj tadašnji Sovjetski savez posle Rusiju. I mislim da je to isto jedan problem s kojim se sada ovaj Vučić suočava, to je jedan nivo. A drugi nivo su ovi objektivni, dakle, spoljni problemi, ovo što si ti, sa čim si krenuo, u spoljnoj politici. Zato što mi imamo u nekoliko dana, imamo tri vrlo neprijatne situacije, rekao bih tri diplomatska klonuća Srbije, i to nije dobro za Srbiju. Dakle, imamo inicijativu da Kosovo bude uključeno u parlamentarnu skupštinu NATO-a kao član. Kao posmatrač, dobro, kao što smo i mi, kao Republika Srbija. Imamo, dakle, danas, 27. mart, dakle, danas se raspravlja u ovom političkom savetu, Saveta Evrope, o ulasku Kosova u Savet Evrope, i imali smo taj jalovi pokušaj Rusa da se o situaciji na Kosovu i o bombardovanju od pre 25 godina raspravlja u Savetu bezbednosti, koje je slavno propalo. Dakle, to su i po meni tri vrlo jasne poruke upućene Srbiji. Nažalost, samo Vučiću, pošto nas on reprezentuje, on ne želi da deli odgovornost ili vlast ni sa kim, o tome šta svet misli o našim nekim tim pozicijama, razmišljanjima, ponašanjima i tako dalje. I ja mislim da se to dešava ovih dana i da zato on diže dževu na jedan viši nivo, dakle, opet nam govori o velikim pretnjama. Ja mislim da to nisu nikakve velike pretnje, pošto su stavovi onoga što ovde ta ruska agentura zove kolektivnim zapadom, da su oni odavno jasni, dakle, nema tu nikakvih tajni. Dakle, sve te priče da će Kosovo da uđe tu, da će da bude to i tako dalje, to je davno sve rečeno i na tome se radi godinama.
Dakle, nema novosti. Ali sada režim ovde koristi zbog, naravno, ovih svojih unutrašnjih potreba, mobilizacije, dakle, da to digne na viši nivo, da dodatno stresira ljude i da radi, da Vučić radi ono što radi. Dakle, da nas zaplaši, da nas prestraši, da utrnemo, da bi posle toga on doneo neku relaksaciju kao neki oslobodilac, pobednik u toj bici koju on non stop, i onda kada mi ne vidimo, i mislim da je to ova sad jedna faza, ali za razliku nekih ranijih situacija, ona će imati posledice po Srbiju, dakle neće biti prazna puška. Da, stvari se usložnjavaju i mislim da se ne razvijaju dobro po nas sve, ne samo po Vučića, možda i najmanje po njega, jer ako i zatvori zemlju, odnosno krene putem kojim je već išao ono, u 90-ih, pod zastavom Slobodana Miloševića, to on može ostati isto još koliko godina na vlasti, ali je očigledno da stvari se ubrzavaju i da mu prete sa svih strana problemi, sa zapada, i to se jasno vidi. Ali ajde samo da te malo obratim na ove napade na novinare. Vidjeli smo šta preživljava Dinko, vidjeli smo razne druge pretje koje kao da su učestvovali. Da li ja grešim, da se meni čini da toga sad ima mnogo to više? To je isto posledica tog napete situacije iz polja i unutra, gledajući sada tekstove iz ranih 90-ih, pripremajući se za našu proslavu 30 godina NUNS-a, shvatio sam da su mnoge stvari potpuno iste i da ta priprema odstrela novinara je skoro slična. Naravno, sada ima boljih alatki, ali i one alatke koji su koristili u ono doba moćni mediji pod upravom Miloševićevih urednika, služba i na razno razne načine, isto su bili pogubni po naše društvo, jer smo tada ostranjeni su najbolji novinari sa javnih servisa, iz politike na kuće, jednostavno ušli smo u te ratne godine i sve se završilo 99. ono potpunom katastrofom te politike, znači porazom, povlačenjem s Kosova, i sad smo pre neki dan gledali kako se ti isti pokušavaju da nam ponovo prodaju tu lažnu sliku iz 90. Pa dobro, ta lažna slika se prodaje stvarno. Ja nisam siguran da li je ovo neka njihova vježba, prosto meni je neshvatljivo da postoji jedna tajna služba BIA, koja treba da se bavi prikupljanjem informacijama, analizom, preventivom, kreiranjem, dakle, tog što bi se zvalo to neko bezbednostno, i onda vidim bezbednostno, sad slika ta bezbednostna. Tako su počeli sa ISO 90. I onda vidim, idu ljudi u crnim, oni vulinovkama, nose heklere, koga oni štite? Zašto ne rade svoj posao? Kakve veze, valjda u Srbiji ima dovoljno policajaca, žandarma, tu je i SAJ u krajnjoj liniji koji inače obezbeđuje i aerodrom i razne druge stvari, neka to rade u uniformi, neka rade u civilu, ali to je prvenstveno neka jedinica koja se bavi neposrednom borbom protiv terorista. Jeli? A kao BIA bi trebala neko ko prati to i dovodi do, i onda otprilike kaže, evo ovo je pretnja, treba ovo uraditi ili treba ono uraditi. A imam osjećaj kao da smo se vratili u 20. Sjećate se kad je počela korona, da su isto tad izašla i vojna policija i obična policija i žandarmerija, sve sa dugim crevima, pa imamo one sablasne fotografije, na Knez Mihajlovog nema niko, ali idu njih trojica i nose onako puške, ili starački dom gdje oni stoje sa puškama ispred staračkog doma. Pa je to nekako samo od sebe odbrlo. Ovaj put mi se čini da se ovdje ide na stvaranje neke vrste tenzija za koju više nisam siguran u kom pravcu će otići. Jer sjećate se Vučića kad je govorio neće biti Oluje, neće biti Bljeska na Kosovu. Pa i nema ih. Ali taj narod odlazi. Sjever se nalazi u nikad goroj situaciji. Kao što je ovaj režim halalio, jeli, ove Srbe južno od Ibra, sada je halalio i sjever. I to je sve u redu. Sjećate se da smo imali i izvođenje haubica na ledinu zbog tablicu, sada ništa. Sada Kurti uvede da nema više dinara na Kosovo, mi kažemo dobro, evo, stavit ćemo kontejnere, evo samo malo, stavit ćemo kontejnere i to je to. Dakle, čini mi se da je ta jedna politika koja je dosta dugo vođena oko Kosova i na Kosovo, doživjela svoj bankrut.
nikad se tamo nije zapravo brinulo o ljudima, brinulo se o nekoj teritoriji, kao da je ta teritorija neka parcela, jeli? I čini mi se sad da su sve te mogućnosti koje su bile i koje su prema zapadu došle do kraja. I onda moje pitanje ili razmišljanje ide, da li će ovaj put ukočiti, da li može da ukoči, ili sve ovo radi da bi izbore ove ponovljene beogradske i lokalne održao ponovo u nekoj atmosferi neobjavljenog građanskog rata. Ja se nadam da će biti ovako. Kosovo je završeno. Mislim, to znamo i zato ta tenzija postoji. 11 godina posle potpisivanja tog prvog sporazuma o normalizaciji, koji se zove da, kolokvijalno Briselski sporazum, to je to. Dakle, Priština je zaokružila kontrolu na celoj teritoriji. Oni to nisu imali, dakle, ni u ono vreme pogroma, ni posle završetka rata na Kosovu 1999. godine. Ni nakon proglašenja priznanja. Ni nakon proglašenja nezavisnosti. Da. Sada imaju. Oni imaju, dakle, Kurti je u tom smislu u naletu. Ovi koji sponzorišu Kosovo kao nezavisnu državu i koji pokušavaju da naprave taj dijalog koji bi trebalo valjda da znači zapravo to preumljenje Srbije, kad kažem preumljenje Srbije, mislim na preumljenje srpske politike, su, ja mislim, verovali godinama unazad da će do toga doći, jer mislim da je to bio prvi Vučićev zapravo zadatak. I kada on danas govori o tome da će on sve reći, da će on pokazati kako su njega lagali, kako su ga varali i tako dalje, što, kako da kažem, koga briga. Dakle, to je politika, dakle, to je pitanje interesa. On treba da objasni zašto je on njih lagao. Zašto on njima obećao da će on Srbe da preumi, da oni shvate da sa Kosovom mora da se postavi igra malo drugačije. Ovi njegovi funkcioneri, evo sad smo videli kad je ova skupština radila, vole da citiraju Wikileaks depeše i da govore o tome da li je neko NATO general i tome slično. Ne znam zašto ne citiraju one depeše u kojima se pojavljuju tada mladi naprednjaci koji isto odlaze kod političkih oficira američke ambasade i obećavaju im da će po dolasku na vlast za 3-4 godine da reše Kosovo. Od tih 3-4 godine je prošlo 10 godina. 12. I to ljudi gledaju, znaju i verujem da sad kažu, druže, ne razumemo kakva je to tvoja priča, u šta se ti busaš i tako dalje. Ali to naravno ovde stvara tenziju koja je dodatno pojačana ratom na istoku i situacijom da sad Srbija, koja je možda do pre 2 godine mogla i da nešto balansira pa da kaže, ok, ajde ovo Kosovo, ali ostaćemo nekako vezani za Rusiju. Sad je došao moment da se završava Kosovo i da se završava s Rusijom. I to je srce zapravo te tenzije koja sad postoji po meni u Srbiji. Gospodine predsjedniče, replika ili... Nemam. Pa dobro, onda bi ja malo da nastavim. Znači, sad kad mi sad govorimo, taj rat u Ukrajini prošlo su 2 godine. Kad se pogledaju odnosi, kad se pogledaju položaj Kosova, onda vidimo koliko se taj položaj Srba na Kosovu pokvario za te 2 godine. Koliko je tu išlo od zla na gore. Dakle, mi smo imamo predsjednika Republike, sad je nešto prestao i doće se hvalio, koliko on dana nije zaveo sankcije Rusije. Pa je onda govorio, ok, zavešću sankcije Rusije, ali samo kada Srbija obdođe, stani pari, demaklo mač, nemamo više kut. Pa dobro, odlično, rekao si šta treba da rade da bi nešto dobili od tebe. Dakle, nećeš da zavedeš sankcije, mi ćemo da te pritisnemo, možda ne moraš da zavedeš sankcije, to je onako nešto sitno, ali ćeš dati na nekom drugom polju. I mi smo vidjeli da je ovaj režim, odnosno Aleksandar Vučić, upravo na tom polju i davao. Mi nemam sad ovdje vreme, zaboravili smo podnijeti, u ovome broju Miloš Jovanović, ili predsjednik Novog DSS-a, govori, ima veliki intervju, između ostalo govori da mi zapravo i ne znamo šta se dogovaralo u Kosovu. Dakle, Vučić kad ide na te razgovore ne vodi svoje saradnike, on ide sam, tamo dođe neki 4-5 diplomata i on priča s njima. Šta je tu dogovoreno? Ili ništa nije dogovoreno, ko je tu kome šta rekao? Da, ali šta on kaže, šta je alternativa toj politici? Pa on ne kaže šta, on ne govori o alternativi. Pa rekao je šta alternativa. On je rekao javno pre neki dan da mi treba da proglasimo okupaciju.
I, ovaj, i on je rekao ranije da mi treba da raskinemo naš ugovor sa, ovaj, kakav imamo sa Evropskom unijom, jer od toga nema ništa, i da ovaj, treba da tražimo neki drugi ovaj vid saradnje sa Evropskom unijom i zemljama Evropske unije. Ja nisam siguran da je to najbolja alternativa. Ja ne mislim da je to moguće. To je prije svega nemoguće. Pa to, dakle, pa to je dobro, što ja pet većine da, političke scene dakle, različe to, tako. To je na tom nivou, dakle, nema tu pomeranja. Od Matije Bećkovića do Miloša Jovanovića, znači, ista je priča. Znači, Kosovo je okupirano, kažete da je okupirano i to je to. I okej, mi možemo to da kažemo, mi možemo zaista da kažemo. Mi ostajemo uz našu braću Ruse, mi proglašavamo Kosovo okupiranom teritorijom, ali onda samo kažemo ljudima kakve su posljedice te politike. A ja ne verujem da su posljedice te politike bolji životni standard, više ljudi u Srbiji i tako dalje. Naprotiv, čini mi se da bi to izazvalo ovaj, jednu ovaj, depopulaciju Srbije u nekom, što kažu ekonomisti, kratkom roku. Pa ta ponavljanje te politike može da dovede samo do istih rezultata. Nažalost, mi ćemo se dva puta isti kamen saplesti sa istim sličnim ljudima ovaj, na vlasti i jednostavno ćemo pokazati i svetu i ovoj okolini da zaista ovde sa nama ne vredi ni se ni dogovarati ni živeti. I to će najviše naši građani, bez obzira što neće javno da kažu da ta politika, jer većina građana u Srbiji ide tom, ovaj, kako se zove, logikom, bolje da ovaj ćutim i da podržavam tu, kako se zove, prorusku politiku, mada iskreno ne veruje ni u Rusiju, niti prosperitet sa Rusijom, i jednostavno gleda sa sebi i deci da obezbedi neki odlazak. Samo jednu stvar da bude jasna, dakle, ja nikad nisam se slagao, niti se sad slaže sa bilo čim što politikom koju vodi srpska desnica. Za mene to je jedna neodgovorna politika, politika neka mitska koja nema nikakvu realnu osnovu. Dakle, ti ljudi se zapravo ne bave realnim problemima, nego se bave nekim mitskim problemima. Oni ne vide Kosovo onako kako ga mi vidimo, ili nego ga vide u nekim pjesmama, junačkim, narodnim i sličnim stvarima. I ta politika svakako nije realna. Oni imaju jedan demagoški kapacitet, sigurno okupljaju dio biračkog tijela, ali vidimo da je taj veći dio biračkog tijela koji naginje na desnici, nije kod ovih desnih partija u opoziciji, kvazi opoziciji, falš opoziciji ili pravoj opoziciji, nego je u SNS-u i satelitima. Ali ono što je zaista bitno, dakle, i mene kao građanina zanima šta se zapravo dešava na Kosovo. I mislim da je prepustiti Kosovo desnici, to je jednoj mitskoj politici potpuno pogrešno. Mene zaista zanima kakav je položaj Srba na Kosovu, u Mitrovici, u drugim mjestima, u enklavama. I ja isto kao i ova desnica, kao i vas dvojica, zapravo ne znamo šta je dogovarano. Mi ne znamo šta se dešava iza tih zatvorenih vrata. Dobijemo nekoliko fraza, obično čujemo kako je Vučić sve skresao u lice, kako su izašli crveni ko paprike, ne znam, možda je razbio kvaku, kako ga lažu i tako dalje, ali čitava politika oko Kosova je u rukama jednog čovjeka. Dobro, i on sad mora da donese odluku. I on sad mora da donese odluku u lošim okolnostima. Zato kažem, dakle, do tog februara 2022. godine, ti si možda mogao da kažeš ono što ovde vole ljudi da ispaljuju te parole, pa da li je rekao Dobrica Ćosić, da li je rekao ovaj Tijanić, ne možete Srbima uzeti i Kosovo i Rusiju. Ti si možda to mogao do početka rata u Ukrajini. Posle toga je to gotovo. I taj početak rata, kao što znamo, dakle, ne treba da zaboravljamo. Znači, to je jedna prekretna tačka. Mi ćemo vidjeti gde će to da nas odvede. Ali prekretna tačka kao što je bila 1989. godina. I tamo na Andrićevom vencu sedi čovek koji je sam priznao da on nije uopšte shvatio šta se desilo 1989. godine. To je najdublje njegovo priznanje koje mogu da izgovori. Nije posle rekao da nije razumeo posledice izbora te pogrešne politike Miloševića, Šešelja i njega i tako dalje. I meni izgleda da on i danas ne razume šta se dešava. I da i dalje pokušava da vodi politiku, ono, čuvamo jaja u nekoliko korpi. A ovi mu kažu, to je gotovo. Znači, toga više nema.
I sad oni kad kažu, na primjer, pa nas i Evropa i neće ono, pa hajde da postavimo stvari ovako. Ako smo mi jedna jedina država na kontinentu koja je protiv onoga što govori Evropa, kada je reč o Rusiji, pa kako mogu da nas doživljavaju ti ljudi u Evropi? Šta mogu da misle o nama? Kakvo mi razumevanje tu možemo da dobijemo? Oni kažu, ne, pa evo, mi smo se svi dogovorili, to nije dobro, mi smo Evropa, evo, pogledajte mapu, moramo da se tome suprotstavimo. Samo se vi, kaže, suprotstavljajte. Ako imate nekog investitora, evo, neka dođe, a ovo, pusti to, o tome neću. E pa, to sad ne može više, po meni. Dakle, sad smo tu i gotovo, ta stvar mora nekako se istera na čistac. I da, i meni je ono uvek koliko se gura taj prst u oko zapadu, ajde, ja mislim da i se na mnogo načina toleriše to da Srbija ne mora pošto poto da uvede sankcije, ali možda bi se i ono i prešlo preko toga, ali da Srbija na mnogo načina ne se ne ruga i toj Ukrajini i toj Evropskoj uniji preko Rusije, a to je i ova utakmica i sve oko toga, i ovo gostovanje Srbije u Moskvi. Tek to, mi smo da. Jedina evropska zemlja koja je odigrala utakmicu sa Rusijom od uvođenja sankcija, odnosno od početka rata u Ukrajini. To je onako... To kakva se, sigurno, je to poruka? To je poruka koja se čuje u Evropi. To je loše, i kažem ponovo, da ti na neki istovremeno oplakuješ žrtve događaja terorističkog u Moskvi, a istovremeno kličeš jednom ratu koji svaki dan uništava gradove i ne znam nija koliko desetina, stotina života odnosi, to je onako baš najgora poruka, znači, o nama u ovom trenutku. I ovako smo prokazali. Doveli su 40.000 ljudi da slavi pobede ruske vojske na istočnom frontu. Tome je prisustvovao predsjednik, očigledno osjećao zadovoljstvo što je tamo na tom stadionu i što se to dešava. I kako da kažem, ja stvarno ne razumijem šta posle toga, dobro, kako... Sad je rat u Ukrajini, 99. je bio rat u Srbiji. I ako se sjećate, u nekom trenutku tog rata, Skupština Srbije, odnosno Savezne Republike Jugoslavije, je donijela odluku da se pridružimo Savezu Rusije i Bjelorusije. Ovi su se Rusi pravili mrtvi. Dakle, u tom trenutku nisu rekli, ni čuli smo, ni znamo, ni ne znamo, pravili se mrtvi. To se 2-3 dana vrtilo u tadašnjim režimskim medijima i to je zaboravljeno. Bila i posete Lukašenka, on se malo primio. Ali Lukašenko imao koga da pita, da, pa je on to malo koristio i tako dalje. Ja se sad pitam, plašim se jedne mogućnosti. Zaiste sad Rusko ministarstvo vanjskih poslova, Zaharova, na primjer. Čekaj, daj da vidimo mi te arhive, vidimo šta ima, kakvi smo dokumente, sporazume potpisivali sa Srbijom, i nađe ona to. I kaže, evo ga, Srbija hoće u savez sa Rusijom i Bjelorusijom. Evo, mi smo sad za... Dobro, nismo odgovorili 25 godina, bilo tu nekih promjena, imali smo i drugih poslova, nafta, plin, Kinezi, svašta. Evo, mi sad doćemo. Šta će Vučić? Kaže, čekaj, to zvanični akt Srbije. Pa jes, to nije ni njihov ni plan. To njih naravno ne zanima. Ja ponavljam, dakle, oni imaju, dakle, vode tu svoju, kako se to zove, imperialnu politiku. Ako imaš korisnu budalu negde na terenu, iskoristit ćeš je, i to je cela priča. Naša stvar je bila vrlo jednostavna kad je počeo rat, dakle kad se videlo gde to ide, Srbija je mogla apsolutno da se priključi onome što radi Evropa, i sigurno, da kaže šta vi radite, mi volimo našu braću, sve okej, ali mi smo deo ove ovde priče. Mi smo sami rekli da mi nismo deo toga. A sada, dakle, u propagandne svrhe se koristi nešto drugo. Ma oni nas neće. Ma oni nas neće ni za 100 godina, ni za 500 godina. Pa što bi te neko hteo ako ti kažeš da ti nećeš? Da, ali je laž, zato što ta Evropa svake godine izlije u ovu Srbiju stotine miliona evra. Pa što bi ti neko davao pare tek tako ako te neće? Oni zaista pokušavaju na sve načine da nas unormale, ne samo nas, nego još ovo par državica na ovom Balkanu, da postanemo normalni, da pokušamo da dostignemo nivo bar Rumuna i Bugara i da napravimo neke institucije koje mogu da prođu. I ja se slažem, preki dan je uvaženi advokat Cer Spahović gostovao kod Sekulića,
I upravo je, to je ova, ja mislim da sad Evropa u nekom trenutku zaista mora da nas ugura tako što pre da proba ovakve kakvi smo, pa da nas onda popravlja. Očigledno ovi neće da naprave korake ka toj integraciji. A ne samo oni neće, ni mi nećemo. Pa to. I Akademija neće, i Matije Bećković neće. Dakle, tu je isto veliki problem. Znači, to je jedna kompleksna stvar. I dve trećine oko političke scene neće. I kada su ovi dani, dakle, oko početka bombardovanja, mi slavimo početak bombardovanja. Mi uživamo, dakle, u tome što su nas bombardovali. To tako izgleda meni ponekad, potpuno nenormalno. Znači, potpuno nenormalno. Meni je to... I buđenje tog sentimenta. Ja razumem, oni kažu, ali oni su nas... Tako je, oni su nas bombardovali, to je činjenica. Da li je to bilo opravdano? Nije bilo opravdano. Ne može niko ovde da kaže da je opravdano da te onakva sila napadne ovakvu bedu, pogotovo kakvi smo bili onda. Ne postoji nikakvo opravdanje. To je bilo i to je prošlo. Pre 25 godina. Znači, države idu dalje, pomeraju se, gledaju svoje interese i to je to. Ali mi vidimo da koliko je to zapravo farsično. I mi vidimo koliko je to namijenjeno za unutrašnju političku potrebu, a opet s druge strane čini jednu veliku, nenadokladivu štetu na vanjskom planu. Jer, dakle, ja sam imao osjećaj pratići te manifestacije, slušajući Vučića kad obilazi porodice žrtava i slične stvari. To sam mislio, evo, polovo je rat. Pitanje kad ćemo mi protiv Amerikanaca, kada ćemo zvaničnu Ameriku da prozovemo veliki satana, na primjer, koji ran. A onda šta gledamo? Onda gledamo Grenela, gledamo Trumpa. Dobio čovjek najbolju lokaciju u Beogradu, dobio za džabe, tamo će da neke pare uloži svoje, to je veliko pitanje, ili će to isto biti kao Beograd na vodi. Dakle, imat ćemo neke misteriozne, jeli, Arape, ovdje imamo sad neke Amerikance koji hoće, ali zapravo ko će to platiti, šta će tu biti, to ništa. Dakle, s jedne strane imamo Vučića, Gorana, Vesića i da ne nabrajam dalje, kojima je divota to što će Grenel, odnosno Kušner, što će napraviti neke hotele u generalštabu, pričali smo o tome prošli put, to je sjajno, to je general, to uživamo u tome, ali s druge strane, kao da smo ruska gubernija, kao da nas više boli ruska politika nego domaća. Mi smo, Filipe, izvini, znači mi smo, smislio sam termin i neverovatno je dobar, mi smo u stvari američka gubernija, to je ono što je cilj ove politike. Znači, da budemo američka gubernija. Sad ću da objasnim vrlo brzo. Dakle, da mi zadržimo taj naš sentiment prema Rusiji uz dobre odnose s Amerikom. Ali kojom Amerikom? Trumpovom Amerikom. A šta je Trumpova Amerika? Isto jedan od projekata Kremlja. Znači, on podržava tu internacionalu. On podržava tu internacionalu i vidjet ćemo da li će tamo ta zemlja moći tome da se odupre. Dakle, toj vrsti propagande koja je izložena. Kao što podržava iste te svoje, taj svoj internacionalni pokret i u Mađarskoj, i u Italiji, i u Francuskoj, i u Poljskoj, gde god vidi takve likove. Pa, koji su u stvari, oni će reći, ne, to je zapravo, mi smo suverenisti. I to ovde ima deo opozicije, to je najglasniji bio dok je bio, sad se vratio u Čačak, dakle, Boško Obradović, koji je to govorio. Svako na svoje, ovo što vam kažu, svoj na svome. Svako svoj na svome i to je to. I naša saradnja možda bude na nivou neke te ekonomije, kao nešto, daj ti meni, ja tebi, i to je to. A mi bi da nas plaćaju Amerikanci i ovi sa zapada, da se drndamo vunu i da mislimo i dalje da smo nešto važni i da se predstavljamo ruskom braćem i ne znam šta. Kad bi nam ukinuli nešto, ne znam, nije kukali bi kao i prošli put. Ba dobro, ja samo da se vratim na ovo Trumpa, ja ne vjerujem da je Trump ruska izmišljotina. Zato mislim da ova Evropa, pošto poto hoće da nas unormali, jer da neće, već mi nas odavno otkačila. Ja ne mislim dakle da je Trump ruska izmišljotina, ne vjerujem da je Kačinski Poljak ruska izmišljotina, nemoguće, Erdogan, Orban, nemoguće da je toliko FSB moguće da napravi. Kako, evo kad si rekao samo da završim. Ali mislim, moram malo da ti se suprotstavim. Pa suprotstavim se, samo da završim, brate. Dakle, taj jedan autoritarni trend nije zezanje. On ne zavisi od nekog tamo referenta u Kremlju ili već na Trgu Dzeržinski. Mislim da je to ozbiljan problem, ozbiljna kriza s kojim se Evropa suočava. A slično se sličnome raduje.
Dakle, onog trenutka kada postoje jedna autoritarna Poljska, Mađarska, Turska, Rusija, onda i Trump to može da koristi. Kao što ovaj iz Rusije može da koristi Trumpa. Da li Putinu odgovara više Trump ili neko drugi, recimo Biden? Pa naravno da mu odgovara Trump. Zato što i Trump kao i Putin imaju, vole ljudi da su bogati, vole da se obogate, vole da imaju svoju klijentelu, to ima i Orban, to ima i Erdogan. Kad pogledaš te sisteme, pa i ovaj naš u Srbiji, se to, koji ja eto slično. Dakle, uvijek imaš jednog moćnog muškarca, uvijek taj moćni muškarac govori u ime nacije, uvijek je jedna partija koja zapravo nije partija, ko što republikanci, meni američki republikanci sad djeluju na srpsku, to jest američku radikalnu stranku, gdje se pojavljuje jedan vođa i tako da je to nešto neviđeno, već se to javljalo. Taj autoritarni trend u Evropi, pogotovo u istočnoj, imali smo i prije Drugog svjetskog rata. Znamo, nažalost, kako je završilo. Da li je, i hoću samo da kažem, znači, svoditi taj trend autoritarnosti na nekog mastermajda koji sjedi u Kremlju i povlači konce po cijelom svijetu i bira američkog predsjednika i italijansku premijerku i američkog premijera, znaš, čini mi se kao pojednostavljenje. Ja vam mogu samo da se nadovežem. Nadoveži se. Dakle, mi imamo istorijsko iskustvo. Dakle, imamo istorijsko iskustvo komunizma i te internacionale. I mi znamo odakle je, kako da kažem, odakle su konci kretali. Mislim da te ne razumije. Pa šta me ne razumeš? Šta ovi komunisti koji su bili ovde kod nas? Pa odakle su oni došli? Pošto je bilo 48. Čekaj, bilo je, dakle, bilo je, oni su došli iz Rusije. Oni su došli iz Rusije. Ko je komandovao? Komandovala Rusija. Ko je komandovao komunistima širom sveta? Samostalno su radili? Pa ne, nisu. Oni su možda postojali, negde su se napravili. Ali kada je centar video da oni tamo postoje, on je to pomagao. A centar je bio u Moskvi. I ovo što radi Putin od 2007. godine, znači to je to. On hoće da vrati tu vrstu dominacije. To je jasno kao dan. Na koji način? Pa na ovaj način. Na ovaj način što ću probati da iskoristim te modele koji postoje negde na zapadu protiv njih. Znači njemu naravno da ne odgovara jaka Evropa. Njemu ne odgovara jaka Evropa. Evropa koja mu je tu na ne znam, 500 km od Moskve. Jel' tako? Sve ovo što radi, dakle, od 2008. godine, jeste pokušaj da se razbije Evropa. I ovde kada vidim te ljude i čujem ovde te desničare koji pričaju protiv Evrope, koji zagovaraju to da mi ne treba budemo u Evropi, ja slušam Moskvu. To je moskovska priča. Originalno, znači nije ona autentično ovde ponekad. Ja mislim da postoje mnogi ljudi kojima ta Evropa ne odgovora, ja ne vidim. Znaš, ti kad pričaš o komunistima, imao si 48. dakle, sukob Tito Stalin, imao si sukob Hruščov Mao Tse-tung, razumeš, dakle, da je to jedan mastermind, ne bi baš to tako funkcioniralo. Da li Putin odgovara Evropa? Da, slaže se s tobom, ne odgovara. Ima, da li mu odgovara vladavina prava? Ne odgovara. Da li mu odgovaraju demokratske institucije? Ne odgovaraju. Da li mu odgovara nezavisnost sudstva, sloboda medije? Ništa mu od toga ne odgovara. Ali na zapadu imaš iste takve. Trump. Ne treba Trump zato pitati Putina, naprotiv. Znači, Trump može da iskoristi nešto, neku ideju iz Putina, da vidi brate kako ovaj radi, aha, mogao bi ja tako u Vašingtonu. Ja samo hoću da radi da je trend globalniji od toga da neko iz Putina, iz Kremlja upravlja svijetom. Ne, mislim da postoji mnogo istomišljenika i da je to kvaka u tome. Ne možeš ti, mislim da svijet u ovom trenutku preživljava jednu istorijsku krizu. Ta kriza se vidi. Vidimo dva rata koja je strašnije. Vidimo Gazu. Ne možemo sad reći da je Putin izmislio i Gazu. Vidimo američku politiku u Ukrajini koja je sasvim suprotna od one koje američka politika vode u Gazi. I tamo ljudi ginu. I na desetine hiljada ljudi. Pa, ali ja bih ti rekao da je taj Netanjahu koji je vlada Izraelom i koji pravi sve ove stvari, da je on mnogo bliži Moskvi nego Vašingtonu. Dakle, po svojoj ideologiji i razumevanju sveta. Ali ja vidim da on ima jako veliku podršku u Vašingtonu. Ja vidim da Blinken, dolazi 7-8 puta tamo i da ne može ništa. Dakle, da njer Netanjahu kaže... Pa koji će američki političar da podrži ekstremne islamske snage,
posle svega da. Što se dešava. Pa čekaj, ovaj, ubijeno je hiljad... Ja shvatam da Palestinci zaista su u jako, jako teškom ovaj položaju, ali to sad ne zavisi ni od Trumpa, ni od ovoga Bajdena, odnos Amerike prema Izraelu nešto ovaj dublje, ali da Netanjahu ovaj sanja o takvom svetu. Oni isti, znači to su isti ljudi. Na vlasti svuda. To ja govorim. Isti model. Da ni jedna zemlja ne ulaže, da, ne znam za Amerikance, ali to da ruska ta propaganda zaista gađa slabe tačke zapadnog sveta je izvesno i da pokušava da ga uruši, a da istovremeno svoju zemlju umesto da je ovaj, kako da kažem, oslobađa iznutra, da od svog ruskog čoveka napravi slobodnog čoveka koji će dati nove umetnike, jer njihova umetnost i kultura ne postoji poslednji, to su samo ekscesi na tako veliki narod, tako malo značajni pisac u poslednjih, ne znam, nija godina, decenija. Filmska umetnost im je preslikan Hollywood, znači oni su više amerikanizovani u tom nekom ovaj, delu svojih ovaj, kulturnih, ako možete reći kulture, zabave i ne znam ti nije šta. I umjesto to da radi, da svoju zemlju ovaj, demokratizuje, da te sirotinju tu načini normalnim ljudima, ne, on se pretvorio u cara koji gazi prvo svoj narod, a želi da se igra rata, on je KGB-ovac, on, to je njegov svet. Ko ovde što mi imamo, neki ljudi, ne može da izađe iz toga i to je njegov svet, on ne može da bude dobar čovek da kaže hajde da pevamo svi, da se igramo. Pa oni svoje sportiste, to je odavno već iščezlo, oni su sportiste svoje slali dopingovane godinama dok ih nisu izbacili, pre ovi ratova. Već se tad videlo da je to kriminalna organizacija koja celu državu ono, ovaj, koristi i zloupotrebljava. U tom smislu ovaj, govorimo. Ne kažem ja da sad postoji soba sa ovaj, 1000 ekrana, i na koji Putin samo ovaj prebacuje, naravno, ali to je mreža stvari koja se sada, naročito sa ratom u Ukrajini, je vidljivija. Da, ali dobro. Dakle. Ali ajde da ne, da više ovaj, da se prebacimo na... Pa dobro, uhvatili smo šta tebi do sporta, jel to? Nije, nego je, kako je, kad se vratimo na Srbiju, problem je stvarno dubinski. Znači, problem je dubinski. Znači, to je priča koja traje dugo. Dakle, o tom slovenskom bratstvu, ali ja evo ne znam kako nismo, dakle, sa nekim drugim Slovenima isto tako braće. Ali mislim. Ja samo kad, samo da, ovaj, da se malo dodijemo tu u Rusiju, ali vam se čini da mi malo pričamo o teoriji zavjere. Znači, imaš razne teorije zavjere. Trump je napravio politički uspjeh na zavjerama. Da li kad mi pričamo o Rusiji, da li je to neka vrsta isto teorije zavjere? Da li se, kud krećem? Da li se mi zapravo bavimo nekim našim suštinskim problemima odnosa u svijetu, u Evropi, na Bliskom istoku, gdje god hoćete, ili smo odjednom odlučili da to simplificiramo i kažemo ruska agentura. Ali nije, znaš šta, postoje na zapadu kritičari tog zapada. To je tačno. Evo, ti možeš da uzmeš, na primjer, evo, Varoufakis ima svake dve godine novu knjigu, govori gdje god može po Evropi, dakle, koji je apsolutni kritičar zapada, zagovara potpuno drugačiju Evropu, govori o toj američkoj dominaciji, dakle govori o dominaciji velikih američkih kompanija koje varaju, koje zarađuju, one plaćaju porez i tako dalje, zarade milijarde u Evropi, ne ostave jedan dolar i tako dalje. Ali, dakle, postoji razgovor o tome, kao što Noam Chomsky, koga vole svi ti, ovaj, potrebiću teško reći, ludaci da citiraju, ovaj, on postoji u Americi. Znači, u Rusiji ne postoji Noam Chomsky. Ne može ni da se... Koji će nam se iz Rusije javiti, koji tamo je potpuno ono bubreg u loju, živi, projedaje na fakultetu i možda priča o tome kako Putin greši. Tako da kada vidimo to i to, stvar je jasna. To je lako... Nema tu dve strane, nema druge strane. Znači, ima jedna strana koja kaže, ajde da promo da pravimo neki svet, da tražimo neku slobodu. A ova druga strana kaže, ma ostavite vi to nama, to je naša stvar. Nećeš ti meni govoriti šta je sloboda. Imamo mi našu slobodu. Imamo mi našu demokratiju, naše kako kažem. Naše vrednosti. Ja kažem, u redu, druže. Ok, tvoje vrednosti, ali ja mislim da to nisu naše vrednosti. I da mi ovde gde se nalazimo geografski, dakle, gde je ova naša geografija?
Ma mi ne možemo da budemo uz Rusiju takvu nikada. Pa ni uz Kinu, nije, ni uz Rusiju. Pa eto, to nije... Tako da to je to. A ta priča svoj na svome, pa bit ćeš svoj na svome, ali iskoristi ovo gde si, da budeš još bolje svoj na svome. Dakle, da smo mi u Rusiji, mi ovaj razgovor ne bi mogli da uvodimo. I to je početak i kraj svega. Dakle, mi nismo, niko od nas trojice nije za autoritarce, nije za jedan sistem koji izgleda prilično autoritarno, koji izgleda loše i tako da. Mi nismo za to. Ali isto tako, ajde da probamo da sagledamo stvari. Da, dobro se upotrebio Varoufakis, nije samo Varoufakis jedini. Mnogi su tu. Kada je bio u pitanju Guantanamo i sve, i Irak i čitava ta laž oko bombardovanja Iraka, gdje su razorili državu na osnovu izmišljene vijesti da ima hemijsko naoružanje. Hemijsko naoružanje i masovno uništavanje, pa su onda Bushova, dakle Busha starija, Bush mlađi, pa njegova politika bila, aha, sumnjaš da Irak ima oružje za masovno uništenje. Ti kažeš da. Aha, znači ti podržavaš Sadama. Ti si protiv Amerike i tako dalje. Dakle, autoritaraca ima. Samo postoji jedna razlika. Izgleda. Na tom zapadu, kakav god da je, postoji nešto što se zove institucije, postoji nešto što se zove sloboda štampe i postoji neko javno mnjenje. O to, nažalost, u Rusiji ne postoji. I ja se, i to sve manje postoji i kod nas. I ja se plašim upravo to, da upravo to, dakle, nemamo institucije, nemamo javno mnjenje koje je razoreno, nemamo slobodu štampe, da to možda nas vodi u budućnost Srbije. Pa evo, gledaj, ako vratimo se na početke Putinove vlasti, on je u početku isto tako išao po evropskim skupovima, bio glavna zvezda, evo ga čovek koji će napraviti novu Rusiju koja će biti deo ove zapadnog sveta, čak se govorilo i Rusija će u NATO, je li tako bilo? I vremenom je i on počeo, znači, da zatvara ove medije, da onemogućava rad civilnog društva, a onda sledeći korak je bio da se proganjaju novinari, pa sledeći korak je bio da se ubijaju novinari. I kao što kažemo, ono, znaš, kao nema dokaza da to je teorija zavere, sve u vezi Putina, ti vidiš sada, ono, da koliko tih novinara je nastradalo i dan danas u Rusiji, oni su kao žrtve nekih ili čečenskih ubačenih elemenata, ili su se nešto, znači tamo do dan danas ne postoji ta ono puna istina, naravno, o tome, a tako je počelo i sada ovo naše, ovaj mart mesec, mi smo sada gledali, on je, ono, nas je najviše opteretio u našu ekipu koja se bavi bezbednosti novinara i stalno radnu grupu, zato što je sada postalo na dnevnom nivou, ne znam nijakoliko slučajeva, ozbiljnih pretnji i napada na novinare, a sve se sada ono oslikava kroz taj sudbinu naših kolega iz Novog Sada. Počelo je prvo onako malo blaže sa Ksenijom Pavkov, koja je dobijala pretnje zbog one dece koje su bile oduzete od majke, pa se tu skupila ta neka družina koja je možda bilo deo njih posla da navija za Zenit, to su ti isti. E, onda su postali Ana i Dinko, na kraju Dinko, poslednje cele nedelje, zaista pod velikim pritiskom, njegova cela porodica, svi njegovi najbliži, naravno, jer to što se njemu priređuje u organizaciji vlasti, koja je, naravno, ne znam... I pod okriljem zapravo te kulture i politike. Da. Ti nama nešto otimaš, ti nama ne daš da budemo svoji na svome. Znači, to je stalno ono što se ponavlja kao pesmica. Pa da, i to što si meni rekao, si Dinko, pa šta hoćeš više, budi zadovoljan što te niko ne dira u Srbiji, nema nama da pričaš ti o... I mi tu imamo jedan fenomen o kojem smo pričali ranije, a na koji se stalno moramo vraćati. Dakle, to je taj život, društveni život u Srbiji u situaciji neobjavljenog građanskog rata ili vanrednog stanja ili ekspres lonca u kome nema izduvnog ventila. Ali bi samo da završim ovo zbog toga što sam u povodu 30-godišnjice, pa kao već sam rekao, gledajući te tekstove, to je faktički isto. Isti, ono, neki su čak isti ljudi, ali isti vokabular, iste etikete se lepe, iste konstrukcije. I onda su isto izmišljali, znači to su bile neke poluistine koje je montirane i sad isto tako sa Dinkom. Namesti se, montira se, na mrežama preuzmu ovi njihovi mediji,
razglase, a političari još dodaju gaz. Milenko Jovanov je dva dana u skupštini upoređivao Dinka sa Dinkom Šakićem. To je neverovatno. I naravno da je sutradan ispisan grafiti ispod Dinkove zgrade. I to je sve uzročno-posledično i to živimo sada, znači ono, Rusija 2005. I još je sad ovde, ne bih volao da završim ovaj segment, da ne kažem, zato je važno ovde da se, dakle, da se formuliše alternativa i ona mora da bude rečena ljudima. Dakle, da li postoji alternativa tome? Dakle, da li postoji politika koja ove dileme spoljno-političke, unutrašnje može da razreši? I kako da ih razreši. I po meni to je isto posao opozicije. Dakle, oni tu treba da nastupe i da to kažu ljudima. Moramo da uradimo ovo, moramo da uradimo ovo, moramo da uradimo ovo. I da se za to bore. Sad, to je pitanje taktike. Kad šta govoriš, kad misliš da je pravi trenutak i tako dalje. Ali mislim da je to. Dakle, to ne sme da ostane samo prepušteno Vučiću i ovim guslarima. Dakle, i ovima što pale baklje po zgradama, kalemegdanima, stadionima i tako dalje. Dakle, tu ljudi ne smeju da se povuku, dakle, mora da postoji neka alternativa koja će reći ovo nije u redu, mi smo tu i tu, moramo da radimo to, mi ćemo raditi na tom polju tako i tako, i to je to. I da se za to traži podrška ljudi. Jer ako toga ne bude bilo, dakle, zemlja je pred samoizolacijom. Dakle, na ovaj način mi smo pred samoizolacijom. Da neće nas niko izbaciti iz UN-a kao što SRJ nije bila primljena. Pošto izaćemo sami. Nego i tako, da, možda i to. Ako pošto smo sami Kosovo, rekli da ćemo da izlazimo. Uđe Kosovo, Srbija izađe. Nećemo možda, tako ali kažem, dakle, mi idemo ka samoizolaciji. I to je prostor u kome alternativa treba da se pravi, da se objasni ljudima šta se dešava. To je jedan nivo. Drugi nivo je međunarodna zajednica i to je isto posao opozicije i javnosti. Dakle, ta priča, nemojte da diramo Vučića, on će se okrenuti istoku. On nema gde više se okreći. Oko sebe. Znači, nema gde više da se okreće. Dakle, to je besmislena stvar. Znači, to je potpuno besmislena stvar i mislim da ta komunikacija koja se vodi prema zapadu isto treba da to objasnim, da to je besmisleno zaista. Dobro, to smo sad objasnili. Okay. Ali samo da se još vratimo, dakle, nas čeka ta neka izborna kampanja, nije treba ovo, kako ti kažeš, treba ljudima da kažeš neku alternativu. Ja priznajem da se ja ne sjećam da su tenzije dugo bile ovakve kao što su sad kad ulazimo u ovu kampanju. Dovoljno je pogledati ovaj aktualni saziv Skupštine. Dakle, od prvog trenutka, od prvog časa zapravo, je počela jedna histerična politika vlasti, dobili smo Anu Brnabić za predsjednicu Skupštine, niko ne vjeruje da će to da splasne, niko ne vjeruje da je tu moguća bilo kakav dijalog. Onda opet imamo ove slučajeve poput Male Krste, za koje dobijamo podatke iz dana u dan. Meni se čini kao da je to poruka vlasti biračkom tijelu, ono opozicionom biračkom tijelu, ma možemo šta hoćemo, ma kakva Evropa, ma kakav rot. Ma kakvi posmatrači, dovešćemo ljudi koliko god hoćete, nema problema, svi će glasiti. Čemu da izlazite na izbore? Čemu da se nadate? Dakle, imamo jednu poziciju potpune bahatosti koja, dakle, ide na potpunu demoralizaciju i razoružanje opozicije. I čini mi se da je glavni zadatak opozicije u ovom periodu, tih dva mjeseca, bit će neka kampanja, ajde vidit ćemo šta će biti, ali da je prvi zadatak te opozicije da kaže, čekajte ljudi, nije baš tako ko što oni tvrde. Pogledajte, najprije Vučić tražio da izbori budu 28. aprila, pa je onda sve pravio budalama tvrdeći da tad moraju da budu, ili tad ili na Uskrs, pa eto, bit će 28. Pa ga je onda očigledno neko pozvao, pa je on promijenio mišljenje. Pa je onda ipak imamo ovu rezoluciju Evropskog parlamenta, koja je takva kakva je, ni to nije prijatno za vlast. To je upravo ono o čemu smo pričali na početku, da dolazi vreme neke odluke. Da li takvu odluku smo mogli da zamislimo recimo na izborima 20. 16. 18. koji se nisu mnogo razlikovali od ovih? Pa nismo. I konačno dolazimo do situacije kada je to što je ostalo da se završi na Kosovu je pravno obavezujući sporazum. Gotovo sve ostalo iz Briselskog sporazuma je završeno.
Da li uopće zapravo moguće voditi normalnu predizbornu kampanju u ovim okolnostima? To je pitanje na koje mislim da ni mi ne znam odgovor. Pa nema izbora. Dakle, nema tu izbora. Dakle, takve su okolnosti, u takvim okolnostima moraš da postupaš. Znači, mi smo dugo slušali o tome da kao mi hoćemo da imamo ovakve i ovakve uslove. I naravno, kako da kažem, kao što svako od nas u životu bi hteo ovo i ovo i ovo. Pa kako kažem, ustaneš ujutru pa voziš. Bez obzira što bi volao da si možda na nekom drugom mestu. Ili da imaš nešto drugo da obučeš. Ili da nešto drugo pojedeš. Nemaš, uzmeš to što imaš i ideš da radiš. Tako i oni. Nema druge. Dakle, kampanja postoji da bi mobilisao svoje birače. I to je ono što oni treba da rade uz podsjećanje. Dakle, ovo su lokalni izbori i, kako da kažem, treba forsirati ono što je važno za građane. Dakle, lokalne sredine, Srbija, pa to se sve raspada. Dakle, ja mislim da to nije teško ići i podsjetiti ljude gde u kakvim uslovima žive i šta tu sve može da se uradi sa onim novcem koji postoji. Dakle, to je jedan nivo. Drugi nivo, koji je viši nivo, dakle, zemlja u apsolutnoj krizi, političkoj krizi, koju ova vlast ne može da razreše. Oni ne uspevaju tu krizu da razreše više od godinu dana. Ja bih rekao i više, dakle, još od onih izbora 22. oni ne mogu da razreše tu krizu. I zato idemo u ove nove cikluse. I onda oni su tamo rekli kad su pisali one zahteve za izbore da oko nekih ministarstava i tako dalje, ja mislim da treba da insistiraju na nekoj vrsti prelazne vlade. Zaista, dakle i treba da idu na te razgovore. Ovo, kaže Ana Brnić, dobro, gde su razgovori? Važi, idemo. Evo, hajde da razgovaramo. Neka ona njima predstavi kako ona misli da može da se izađe iz ove krize, a neka oni njima, neka opozicija da svoje predloge. Kako može da se izađe iz krize? Pa neka razgovaraju o tome. Da vidimo da li može ili ne može. Ovako kako ide, neće se dobro završiti. To zna i vlast, to zna i opozicija. Željko? Ja vidim po Vojvodini proteklih dana da se oni spremaju na razne načine. Znači, dobili smo još jedno izbjegavanje novog zakona i informisanja, zakona o elektronskim medijima, to smo i govorili. Prvo smo uspeli da pooštrimo pravila za konkursno sufinansiranje medijskih projekata od javnog interesa i sada se dešava da u svojim gradovima koji su do sada raspisali konkurse za 10 do više puta je manja cifra koja se rasporedilje, kao što smo i predvideli. Predvideli smo da će oni da sad tražiti nove načine kako da svojim medijima dotere pare. I jedan od načina je to što je cela Vojvodina sada pod bilbordima, Informer i ta televizija iz tog grada zajedno. I tako i u Kikindi mi imamo sreću da ćemo u buduće Informer i TV Kikinda, imati u istim terminima dnevnike, a to se sve radi zato što je Informer dobio odmah novac od Telekoma unapred čim je postavljen kanal na kabel. Tu sad ovo iz Telekoma procenjuju da je to veoma kvalitetan i veoma značajan kanal i zato im odmah su im dali milione evra, a da će im još milione evra da ovi to spuste sada tim televizijama, počeo od televizije Kikinde, vidio sam to isto u Somboru, da ne bi oni morali ponovo da idu na ove konkurse i da se sada su se snašli na drugi način. I to isto pokazuje da će i ova kampanja biti još gora ako ti je Informer glavni, tako da kažem, izvor informacije. Ko je službeni glasnik? Službeni glasnik, da. Da, ovo piše sve. Ali dobro, sad kad smo već tu, dakle, govorilo se i ranije da ili će se izbori biti pošteni ili ih neće biti. Dakle, govori se da izbori, neki govore bojkot, neki govore sprečavanje izbora. Ovi ljudi iz opozicije Srbija protiv nasilja kaže imamo plan, ali ne možemo da otkrivamo iz taktičkih razloga. Da li zaista vama zamislivo da se spreče izbori u Srbiji u ovoj situaciji, eto, dođu narodni poslanici, na primjer, uđu na biračko mjesto, prevrne kutiju,
kao evo ovdje nema izbora, dođu neki građani, to je 5 godina zatvora. Ja ću samo digresiju, ne znam više ni koji izbori, zato što niko više ne zna kad će biti ti lokalni izbori, sada se ono gleda, pogubili smo račun. Drugog juna u Nišu mogu da budu 9. ne znam, u Vojvodini, to je potpuna ludnica, šta nas je čovjek sve ubacio. Dobro, možda zamisli što? Moje uverenje da vlast neće smeti da ulazi u izbore, a da sve ostane kao što je bilo. I da su oni toga svesni. Što ne znači da oni, kao i ovde, ne traže iza već 5 nekih kanala kako nešto da zaobiđu. Znači da budu ispred tebe. Pa ti kažeš, pa dobro, ovo smo dobili, oni su već našli 5 novih modela gde ćete prevariti. To je sasvim moguće. Jer oni tako rade. Čeka, bali. Ali kažem, danas je sreda, dakle za ponedeljak je Ana Brnabić zvala da se ide u parlament, da se razgovara o onome što su preporuke ODIHR-a. Ja verujem da će opozicija ići i evo, dakle, neka se krene sa tim zahtevima, sa tim razgovorima, sa insistiranjem na tome, sve što treba da se uradi na kraju dana. I ovaj čovek je u onom svom poslednjem nastupu javnom pred sledeći, koji će da bude verovatno sutra, rekao, ja ću zamoliti vladu i ljude da daju sve šta treba i tako dalje. Dakle, oni su dosta samouvereni u svoju, dakle, poziciju. S druge strane, ja bih ohrabrivo Vučića da govori kako on sigurno pobeđuje. Dakle, to je uvek dobro u kampanji. Zato što onda ovi njegovi ne moraju svi da izađuju. Kad znaju da su pobedili, da, što bi oni taj dan... Dobro, ali tu će biti povjerenici koji će... Pa nije dobro, ali kažem, imaju... dakle to je više njegovo onako busanju prsa. Znači, busanju prsa. Pričali smo ovde nekoliko puta. Zna on, Beograd ne može da pobedi u Beogradu. Vrlo teško će pobediti Niš, Novi Sad. On evo sad u Kragujevcu kao pobedio, ima tamo 1000 problema, ne može ništa da radi, ništa ne radi, nema, raspadnuta partija, ne postoji, džabe, bit će još takvih mesta po Srbiji. Dakle, to je prostor za delovanje opozicije i to je to, neka krenu i neka rade, njima je najteže, znači njima je najteže, najgori posao i najteži posao da na Srbiji da budeš opozicionar. Ali je, kažem, potreba i interes veliki i treba da pozovu ljude da im u tome pomognu. Dobro, ali treba ljudi da pomognu, ali sad isto postoje jedna razlika između ljudi i ovih koji su u opoziciji. Neko će glasati za nekoga, a taj za koga se glasa bit će vlast. Dakle, ulog s kojim taj ulazi je veliki, jeste to težak posao i tako dalje, ali je velika i nagrada. Ali opet kad pogledamo sve ovo što se dešava trenutno u Srbiji, kada nam se preti nekim ratovima, kada imamo biju naoružanu na ulicu, dobijamo onu situaciju, dakle, da će tenzije biti dignute do nivoa krize, koja, slažem s tobom, ozbiljna politička kriza traje dugo, ona se zaoštrila poslije posljednjih izbora, ali ta kriza traje, a u krizi šta onda narod radi, što pokazuje sva iskustva, ide bliže vlasti, jer se neće biti fokus na kanalizaciji, na GSB u koji se raspao, na, nemam pojma, svemu i svačemu što doživljamo svakodnevno u Beogradu, nego ćemo mi braniti opet Kosovo, opet će nas neko napasti i tako dalje. Dakle, to je ona opasnost da se ti izbori održe u potpuno neregularnim uvjetima, uvjetima ratnog stanja. Čini mi se da u ovom trenutku niko ne zna kako tome parirati. Pa pariraš svojom kampanjom. Dakle, to je pa kampanja, sad si sve ispričao. Znači, vlast nam je to rekla. Znači, vlast nam je to rekao. Šapić je to rekao 50 puta. Mi nećemo ići u kampanju pričom o tome zašto nemam gradski prevoz, zašto je divlja gradnja, zašto smo lopovi svi upravi. Nego ćemo da pričamo o tome ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Znači, oni su nam rekli. I oni su u kampanji. E sad, opozicija treba da vodi svoju kampanju. To je jasno. I to je to. A javnost treba da bude svesna. Dakle, treba da bude svesna da Srbija kao država ima svoje spoljno-političke probleme koji su izazvane lošom politikom koju vodi ovaj čovek. A da ovo, kada on nama se javlja nešto preko Instagrama, da je to kampanja, da to nije politika.
To nisu nikakve odluke. Pa dobro, gdje će ta javnost to da čuje? Pa dobro, neka... Čuće na dvije, može, tri televizije, nekoliko novina. Neka ajde. Čuju ljudi, ima internet. Evo mi sad govorimo, ja kažem, to je kampanja, ne nasedajte na te gluposti i to je to. Onda mogu da me iseku i mogu da šalju svima i eto, to je to. Predsjedniče, tebi ostavljamo tu čast da zaključiš. Verujem da ljudi nisu izgubili veru i nadu u promene, odnosno da nisu svi digli ruke, a to što kaže i Sloba, znači pre svega opozicionari bi trebali da se bore, da uđe se u fajt sa ovom vlašću, samo tako može da se dobije, da se ne malaksaju, da se ne obeshrabre, ovaj sve čini da obeshrabi ljude, naročito glasače opozicije, da kao što si rekao, da učini situaciju tako katastrofičnom, kao što mu je legla situacija kada je počeo rat u Ukrajini, iz jedne lošije tako da kažem pozicije dospeo u bolju pred te izbore 22. godine, tako i sada isto želi da nas zastraši, želi da pokaže da je on tu jedini koji može da nas vodi u svetlu budućnost, a opet je do nas da mu ne verujemo i da ga ljuljamo. On nas ne poštuje kao ljude, to je ono što je najveći problem. Mi smo svakakvih političara imali na vlasti, a ovakvog, tako da kažem, čoveka mrzca, jeli, nismo dugo imali. On zaista deli ovaj narod i to igranje sa vatrom može da odvede ovu zemlju u jedan ozbiljan unutrašnji sukob, jer mi više nemamo s kim spolja da se ratujemo. Mi smo ta, kako si rekao, podsjetio na Tomu Nikolića, mi smo i dalje ta rupa na evropskom tepihu, pa se nadam da će postojati među nama dovoljno ljudi da to zakrpimo i da budemo deo evropskog tepiha. Dame i gospodo, čuli ste predsjednika NUNS-a, Željka Bodružića, ovo je, gledali ste ovu situaciju, gledajte nas ponovo, isto vrijeme, na istom mjestu i slušajte, da, lako doći.